Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo sabiranje i oduzimanje razlomaka. Tačnije radit ćemo izraze sa njima. Prvi primjer, 10 minus, pa imamo zagradu. Naravno, zagrada ima prednost, pa ćemo ovo prvo da oduzmemo. Dakle, 10 minus u okviru zagrade. S obzirom da imamo 4 cela minus 2 cela i 1 petina, morat ćemo malo ovo 4 cela da preuredimo. Dakle, da bi mogla ovo da oduzmem u obliku mešovitog broja, 4 cela ću zapisati kao 3 cela, dakle smanjujemo jedno celo i to jedno celo ćemo zapisati u obliku razlomka. Dakle, s obzirom da u imenjucu kod drugog mešovitog broja imam 5, ja ću to jedno celo zapisati kao 5 kroz 5. Pa imamo 3 cela i 5 petine. Dakle, 5 petine je u stvari jedno celo, a 3 plus 1 je 4. Tako da smo mi samo malo drugačije zapisali 4 cela da bismo mogli da oduzmemo. Jer ne možete oduzimati mešovit broj od prirodnog broja ukoliko, dakle, nemamo ovaj deo gde je razlomak. Jer znate da kad imamo 0 minus nešto, onda to ne može da se oduzme, nego mora da se pozajmljuje. Tako da ću staviti ovde zagradu, minus, i kod ovog drugog takođe imamo zagradu i ona ima prednost, pa ćemo, dakle, jedno celo i 3 desetine da prepišemo, a drugi ćemo proširiti sa 2 da bismo dobili 10 u imeniocu. 4 puta 2 je 8, 5 puta 2 je 10. Ja sad ovo radim kroz mešovite brojeve, a kasnije možemo uraditi ovaj primjer preko razlomaka, jer većini učenika je mnogo lakše da pretvore sve na oblik razlomka, pa tek onda da rešavaju zadatak. Idemo dalje. Dakle, imamo 10 minus, 3 minus 2, dakle, oduzimamo prvo broj celih, je jedno celo, a 5 petina minus 1 petina, 5 se prepisuje, a 5 minus 1 je 4. Pa imamo minus. Sad kod ove druge zagrade se pojavio problem. Zašto? Zato što, dakle, imam jedno celo, to je ok, ali ovde mi se pojavilo 3 minus 8, što ja ne mogu da oduzmem. Zato ću morati malo da preuredim ovaj prvi mešovit broj. Kako? Pa s obzirom da imamo jedno celo, ja ću ga pretvoriti, dakle, na oblik razlomka, a s obzirom da je 10 u imenjocu, to će biti 10 kroz 10. Kad na to dodamo 3 desetine, dakle, 10 desetine plus 3 desetine je 13 desetina minus 8 kroz 10. Ovo će dalje biti jednako. Sad imamo 10 minus 1 celo i 4 petina. Dakle, kao i gore što smo 4 pretvarali, tako ćemo i 10. Smanjimo za 1 celo, to je 9, a s obzirom da imamo 5 u imenijocu, ovo 1 celo ćemo napisati kao 5 petina. Pa minus 1 celo i 4 petina minus 13 minus 8 je 5, pa ovdje imam 5 kroz 10. Sad imamo 9 celih minus 1 celo, to je 8 celih, 5 minus 4 je 1, dakle 8 cela i 1 petina minus 5 kroz 10. Ovo smo mogli da skratimo, ali s obzirom da imamo 1 petinu, morat ćemo da proširimo ovaj prvi sa 2, tako da ću za sad ostaviti ovako. Pa ćemo imati 8 celih i 2 kroz 10 minus 5 kroz 10. Opet imamo problem. Zato deca i ne vole da rade preko mešovitih brojeva, jer dosta puta se desi da jednostavno ne možete da oduzmete 2 minus 5, pa morate da pozajmite. Dakle, od ovih 8 celih mi ćemo smanjiti 1 celo, pa ovde imamo 7 celih. E sad, to 1 celo pretvaramo, dakle, kao razlomak, a s obzirom da je u imenijocu 10, pisat ćemo 10 kroz 10 i kada dodamo na to 2 desetine, imat ćemo 12 kroz 10. Minus 5 kroz 10. I sad može da se oduzme. Dakle, imamo 7 celih. 12 minus 5 je 7, pa kroz 10. I evo, došli smo do rešenja.
Šta bi bilo da smo ovo radili na neki drugačiji način, odnosno da smo radili preko razlomaka? Dakle, posmatramo gore izraz. Imamo 10 minus, pa otvorimo zagradu, 4 minus, 2,1. 2 puta 5 je 10 i 1 je 11, pa bi pisali minus 11 petina. A ovdje bi stavili 4 kroz 1, pa bi ovo proširili sa 5. Minus 1,3 desetina, dakle 1 puta 10 je 10 i 3 13, pa imamo 13 kroz 10, minus, ovaj drugi naravno i dalje proširujemo sa 2, pa ćemo imati 8 kroz 10. I evo, izraz bi onda izgledao ovako. Pa sada imamo 10 minus, 4 puta 5 je 20, pa kroz 5, minus 11 kroz 5, minus 13 minus 8 je, ovdje nema potrebe za zagradu, može odmah rešenje, 5 kroz 10. I ovo će biti jednako 10 minus, 20 minus 11 je 9, pa imamo minus 9 petina, minus 5 kroz 10. Ovdje mogu da proširim sa 2 da dobijem također 10, a 10 ću napisati kroz 1, pa ću također proširiti sa 10 da bi dole dobila 10. Pa imamo 100 kroz 10, minus 18 kroz 10, minus 5 kroz 10. Ovo će biti jednako. Dakle, u imeniju ćemo sada imati 10. 100 minus 18 je, ajmo postupno, prvo ćemo ta 2, dakle 82, pa imamo dole minus 5 kroz 10. Dakle, 10 ostaje. 82 minus 5 je 77. S obzirom da se 10 u 77 sadrži 7 puta, imat ćemo 7 celih. 7 puta 10 je 70. Do 77 nam fali još 7. I vidite, dobijete potpuno isti rezultat. Tako da možete raditi na bilo koja od ova dva načina ukoliko nije u zadatku jasno naglašeno da morate da radite na određeni način. U svakom slučaju radite onako kako mislite da vam je lakše. Idemo na drugi zadatak. Broju 7 dodaje razliku brojeva 2,1 i 3 petine. Dakle, postavimo izraz, broju 7, dodaj razliku brojeva, otvaramo zagradu, 2,1 minus 3 petine. Pa ćemo imati 7 plus, možemo ovo preko razlomka, 2 puta 9 je 18, 1, 19, devetina, minus 3 petine. Ovo će dalje biti jednako, 7 plus... 9 i 5, NZS će biti njihov proizvod, tako da prvi proširujem sa 5, a drugi proširujem sa 9. I sada imamo 19 puta 5. Ovaj razlog zašto ja ne volim da radim preko razlomka, više volim preko mešovitih brojeva, jer kada pretvorimo nešto na oblik razlomka, onda imamo i veće brojeve. 9 puta 5 je 45, 5 je 4, pa ćemo imati 95 kroz 45, minus 3 puta 9 je 27, pa kroz 45 daje jednako 7 plus 95 minus 27, 15 minus 7 je 8, 8 minus 2 je 6, 68 kroz 45. Ovo će dalje biti jednako. Dakle, neću pisati kroz 1 pa množiti sa 45, jer ovih 7 celih plus 68 kroz 45 je u stvari 7 celih i 68 kroz 45. Ali ovo i dalje nije pravi razlomak, tako da moramo i to da pretvorimo, dakle, da vidimo koliko tu celih imamo. Imamo još jedno celo, pa ćemo to dodati na 7, imat ćemo ukupno 8 celih. Od 45 do 68, dakle 8 minus 5 je 3 i 6 minus 4 je 2. Pa je naš konačni rezultat 8 celih i 23 kroz 45.
Da smo radili preko mešovitih brojeva, ovo bi za nijansu bilo lakše, jer ne bismo, dakle, morali da se mučimo sa množenjem i sa ovim malo većim brojevima. Dakle, odmah bi ovde proširili ovo sa 5, a ovo sa 9, pa bi imali 7 plus 2,5 kroz 45 minus 27 kroz 45, odnosno imali bi 7 plus, dakle ovde se javlja problem, 5 minus 27 ne može, zato ćemo pozajmiti odavde, pa umesto 2 pišemo jedno celo, a s obzirom da je u imenilu 45, dakle 45 dodajemo na 5, pa ćemo imati 50 kroz 45 minus 27 kroz 45. I onda bi dobili 7 celih plus 1 celo, ovde bi imali 23 kroz 45 kada ovo oduzmemo. I sad samo 7 plus 1 je 8, a 23 kroz 45 prepišete. Dakle, malo kraći postupak za rešavanje jer imate, dakle, manje množenje nego kod pretvaranja. Idemo na treći zadatak. Za koliko je razlika brojeva 3,5 kroz 9 i 2,3 manja od njihovog zbira? Dakle, prvo pišemo njihov zbir, pa od toga oduzmemo njihovu razliku. 3,5 minus 2,3 da je jednako. Možemo i preko mešovitih brojeva. Dakle, ovde sa 5, ovde sa 9, pa ćemo imati 3,25 kroz 45 plus 2,27 kroz 45, pa imamo minus, otvorimo zagradu. Također, dakle, kao i ovamo, i ovde ćemo proširiti sa 9, bukvalno isto prepisujemo kao kod zbira, samo što između stavljamo minus. Kod prve zagrade odmah mogu da sabiram, 3 plus 2 je 5, 25 plus 27 je 52, pa kroz 45. Imamo minus. Kod druge zagrade morat ću malo da sredim, dakle ovaj prvi, s obzirom da gore imam 25 minus 27, a to je nemoguće oduzeti, moramo da se pozajmimo, pa umjesto 3 pišemo 2 cela. S obzirom da je u imenilicu 45, brojocu dodamo 45. 45 plus 25 je 70. Minus 2,27 kroz 45 da je jednako. Dakle, imat ćemo 5,52 kroz 45 minus, 2 minus 2 je 0, tako da više nemamo cele, a 70 minus 27, 0 minus 7 ne može, to će biti 10 minus 7, 3, a 6 minus 2, 4, pa je to 43 kroz 45. I ovo će dalje biti jednako, dakle 5 celih ostaju, s obzirom da ovo može da se oduzme. 52 minus 43 je 9 kroz 45. I sad s obzirom da 9 i 45 može da se skrati sa 9, dakle 5 celih prepisujemo, a razlomak skraćujemo. 9 podijeljeno sa 9 je 1, a 45 podijeljeno sa 9 je 5, pa je ovo 5 celih i 1 petina. Dakle, za toliko se razlikuju. Idemo na četvrti zadatak. Milica je prvog dana pročitala 2/15 stranica knjiga, drugog 3/20, a trećeg 7/30. Koji deo knjige je Milica pročitala za ta 3 dana? Dakle, samo ćemo sabrati sve ove delove od prvog, drugog i trećeg dana i dobit ćemo, dakle, ukupan zbir. Imamo 2/15 plus 3 kroz 20 i plus 7 kroz 30. Trebalo bi da pronađemo NZS za 15, 20 i 30. Mislim da će to biti 60, ali ajde da proverimo. Dakle, krenemo sa 2, ovde je 15, ovde je 10, ovde je
15 prepisujemo, opet mogu sa 2 zbog 10, 15, ovdje će biti 5, ovdje će biti 15, sad možemo sa 3, ovdje 5, ovdje 5, ovdje 5, sad možemo sa 5, 1, 1, 1. I sad množimo ovo, 5 puta 2 je 10, 2 puta 3 je 6, 6 puta 10 je 60, kao što sam i mislila na početku. Dakle, NZS je 60, pa ću prvi proširiti sa 4, drugi sa 3, a treći razlomak sa 2. 2 puta 4 je 8, pa kroz 60, 3 puta 3 je 9, pa kroz 60 i 7 puta 2 je 14, pa imamo kroz 60. 8 i 9 je 17, dakle možemo sve zajedno da saberemo, 17 plus 14 bit će 31. Dakle, ovaj deo knjige je ona pročitala. Ako knjiga ima 120 stranica, koliko još stranica Milica treba da pročita? 31 kroz 60, dakle to je deo knjige koji je ona pročitala, što znači da do jednog cela njoj ostaje još, možemo jednu celu zapisati kao 60 kroz 60 minus 31 kroz 60, dakle ostalo je još 29 kroz 60 da pročita. S obzirom da knjiga ima 120 stranica, mi ćemo 29 kroz 60 pomnožiti sa 120 da bismo vidjeli koliko stranica je još ostalo. 60 i 120 se skrati, ovdje je 1, gore će ostati 2, 29 puta 2 je 58. Dakle, ostalo je još 58 strana da pročita. A pročitala je 31 kroz 60, dakle 31 kroz 60 puta 120, kada ovo skratimo gore ostane 2, što znači da je pročitala 62 stranice, a još 58 joj je ostalo, dakle treba da pročita još 58 stranica. To je sve za ovaj video, pozdrav!